Dobar dan, dobri ljudi, evo dobili smo poruku. Pozdrav Čiči iz Rogače, čujem da se zdravo hraniš, da si ekspert za te stvari, treba ovoj osobi savjet. Ja nisam ekspert za ove stvari, ali imam elementarno poznavanje, znači i fizionomije i osnova ishrane. Nažalost, to znanje danas nije često kod ljudi. Tako da, nažalost, to bi bilo, znači, ja nisam nikakav ekspert, ali sam pismen. Znači, to je kao da živite pre jedno 200 godina u bilo kojoj zemlji, gde bi pismen čovek bio na mnogo višem stepenu znanja nego nepismen čovek. Danas se manje više podrazumeva da je većina ljudi, bar većina ljudi na YouTube-u su pismeni. Ali ljudi nisu pismeni po nekim pitanjima. Jedan je pitanje ishrane, drugo je recimo pitanje treninga. Ali, znači kako recimo da se utreniraju za ne znam taj sport i ne znam šta. To je nešto što mi ne radimo u školama, što bi trebalo da bude deo našeg obrazovanja, ali to nije. Kažem, ovde u ovoj zemlji u kojoj osoba živi, u lockdownu manje više već godinu dana, to se naravno odrazilo na kilažu. Lockdown ne bi trebao da se odrazi na kilažu. Znači, ako vi živite i radite u zdravoj ishrani, u normalnoj ishrani, u ishrani koja je primerena vama kao primatima, to treba da se odrazi na vaš nivo fizičkog fitnessa, znači na vašu spremnost, na vašu brzinu trčanja, na to koliko tegova možete da dignete i sve to. To ne bi trebalo da se odrazi na vašu kilažu. Isto kao što ljudi kažu, genetski, ne znam, ta osoba. Znači, genetski sve žene lakše dobijaju na kilaži nego muškarci. I lakše tu kilažu nose. Žena može da nosi oko trbuha i inače na sebi. Ako joj stavite teg, ona će biti bolja u nošenju te težine. Znači, nosit će ga sa većom efikasnošću. Neće utrošiti toliko energije koliko muškarci. Da nosi tu težinu, jer očito porođaj je tu bitna stvar i nošenje deteta. Žene lakše dobijaju na težini, ali to ne znači da trebaju da dobiju na težini. One to rade samo pod određenim uslovima, kad jedu hranu koja nije hrana za njih, odnosno nije hrana ni za muškarce, ni za žene, ni za koga. Kad jedete normalnu hranu, isto kao što neko ko je sklon debljanju se neće udebljati ako jede hranu koja je primerena primatima, znači nama kao primatima. Odrazio se kilažu, ne zato što je jela više puno, nego zato što se nije puno kretala ova osoba. Opet, razlozi su oba. Jedno je manjak kretanja, drugo je, kad jedete, znači vi možete da jedete celog života, naročito kad prelazite ono sa 20 na 30, 30 na 40, u nekom trenutku baš se metabolizam uspori i više ste osetljivi na lošu hranu. Na lošu hranu, naročito bilo kakvo ulje, hormone i tako, ući ću u to. Treba savjet kako da skine kile. Dobro, došli ste na pravo mesto. Nisam vegetarijanac niti vegan, ali puno puta kao da jesam. Nisam luda za mesom, piletina mi je okej, ali ostalo meso je teško za varenje. Svako meso je teško za varenje, to je očito. To možete znati tako što kada jedete hranu kao ja, evo, ostatak će biti, ću jesti ovu voćnu salatu. Evo ga. Kad jedete hranu kao ja, ona neće biti teška za varenje. Na ovu voćnu salatu sam stavio još dodatno šećer. Volim da jedem svo
povrće i volim voće, odlično. Nije fizički aktivna. Ova osoba 5 km je dovoljno da se prošeta, to je lockdown u toj zemlji. Malo i bicikl. I znači, eto, kod kuće nešto malo vežbanja. Ova osoba se fokusira više, znači, i u mailu i u, verovatno, svojim mislima na vežbanje. Vežbanje je super, vežbanje je fenomenalno za motivaciju, ali ono nije ono osnovno što je važno za kilaž ili važno za zdravlje. Za zdravlje vam je najvažnija ishrana. Ima puno ljudi što su zdravi, što jedu normalno, znači ja mogu da budem na istoj kilaži, da li vežbam ili ne vežbam. Najvažnije za vašu kilažu, najveći uticaj je vežbanje. Znači, recimo, kad vi prođete jedan maraton, otrčite 42 km. To je, evo sad ću baš da vidim koliko je, mislim da je 2 ili 3 hiljade kalorije. Marathon calories. 2800, tako sam mislio. Vi kada otičete maraton, to je 2800 kalorija. To je otprilike kao da pojedete, ne znam, 2 burgera u McDonald'su. Ili 2 velika obroka. To je puno, ali to nije ono najosnovnije. Najosnovnije je šta i kako jedete. I mogu da urade, ako vam uzmu uzorak vaše masti, bilo kog masnog tkiva, možete po tom uzorku da znate da li je osoba jela maslinovo ulje, da li je osoba više vole da jede govedinu, piletinu, svinjetinu, možda više voli da jede oraščice, ima puno debelih vegana. Čovjek koji je napravio krilaticu Fat you eat is a fat you wear je John McDougall i njegove knjige toplo preporučujem. To su verovatno, on je prvi od ljudi koje bih preporučio. Znači, bilo koju knjigu John McDougalla, nije moja najviša preporuka, ima boljih, ali njegova ideja, i on je jedan od relativno modernih tih lekara što ćete vidjeti da propagiraju ovaj način ishrane, njegova ideja je što više krompira, što više pirinča i takvih stvari. I onda vam neko kaže, aha, krompir goji. Ne, French fries goji, krompir ne goji. Ako pogledate bilo koju populaciju sveta koja je u kojoj imate sve ljude, znači sve, 95% i više ljudi, da su mršavi. To će vam biti, to je bila pre modernizacije, populacija Kine, Indonezije i tako, pre nego što su i oni počeli da imaju KFC i takve stvari i McDonald'se. Kina je otišla u 20 godina, znači u ovom veku, je otišla od zemlje u kojoj dijabetes ne postoji, u zemlji sa većim procentom dijabetesa nego u Americi. Zahvaljujući modernizaciji ishrane. Ali ljudi koji su živjeli na krompiru, pirinču i takvim stvarima, nikada nisu imali problema sa ishranom. Odnosno nisu imali problema sa dijabetesom. Autor kojeg najviše preporučam je Neil Barnard. On baš piše dosta o dijabetesu i on će vam reći istu stvar, da
koliko je važno izbjegavati bilo kakvu masnu hranu i jesti što više, znači koliko god želite, dok god ste gladni, jedite, ako niste zadovoljni, ok, jedite više, koliko god ste gladni, uvek jedite, nikad se nemojte izgladnjivati, to će vam samo sjebati tiroidnu žlezu i evo ovakve stvari. Zato više volim Neil Bernarda, zato što on nema svoju dijetu ili ne znam šta i ne pravi kardinalnu grešku koju mnogi drugi prave, a to je da vam kaže da su šećer i voće treba izbjegavati. Svaka vaša ćelija radi na karbohidratima. Svaka. I da li je to ćelija mozga, da li je to ćelija mišića, bilo čega, radi na karbohidratima. Vi jedini način da sagorite mast, da li iz organizma ili mast koju unosite, je da u potpunosti nemate karbohidrate u ishrani. I onda kad nemate karbohidrate u ishrani, ono što se događa to je da vaš organizam počinje da jede sam sebe. I stvaraju se ti ketoni koji u stvari od vaše mišićnog tkiva prave karbohidrate. Kako bi druge ćelije kako biste mogli preživjeti. Problem u cijeloj toj priči što kad ljudi odu na te keto dijete ili na, ne znam, Atkins diet ili na hrono ishranu i tako, oni svi unište svoju mišićnu masu i svoj glycogen storage i svoje sve stvari od šećera u krvotoku do glycogen storage u mišićima, do samih mišića, oni sve to unište zato da bi smršali. I postanu manje snažni, rasture svoju mišićnu masu, ostanu na istoj kilaži masnog tkiva i jednostavno nakon toga vide kao ja smršao sam 5-10 kila. Da, od toga je 5 voda, 5 mišićna masa koju ne želite izgubiti. I drastično bolji način da ne samo smršavite, nego i da ostanete mršavi, bez da budete bolesni, je da odete na ishranu u kojoj ste primarno 80% i više kalorija na karbohidratima. I to može biti, postoje dva velika izvora vaše energije. Jedan je voće, drugi su starches, znači ove skrobne biljke. Pšenica, kukuruz, krompir, pirinač. Ako gledate gdje imate ljude koji su svi mršavi, znači to je od Kine do Južne Amerike, gdje gledate populaciju ljudi gdje su svi vitki, gdje niko nema problem sa srčanim tegobama i tako. To su populacije ljudi koje su primarno 90% i više na biljnoj dijeti. I u okviru te biljne dijete, to nisu ove, ne znam, što je zapadnjaci često radi, ja ću samo sirovo da jedem, Ne, mislim, ako ćete jesti samo sirovo, ok, to preko leta, mislim, jedete samo lubenice, ne treba vam ništa drugo. Ali, ako ćete imati razumnu dijetu, recimo Raw Till 4 je dobra ideja, baš je to website, Raw Till 4.
gdje bukvalno ljudi jedu ovako voće do večere. I onda za večeru krenu da jedu bilo šta kuvano, znači uglavnom neku rižu s povrćem, ovim onim. Ali najvažnije je da napravite neku svoju dijetu, nešto, da nađete što više jela koje vas zadovoljavaju, koje su u okviru toga. Znači, recimo, ako volite, ako imate veliki problem sa ne znam, skidanjem s mesa, možete napraviti testo s makom. Jeste da u maku ima puno ulja i svega i svačega, ali to je dalje ulje u onoj žitarici koju nećete vi u potpunosti svariti, zato što mak treba malo dobro da se stisne da bi se svario kompletno. Ali recimo najbolje što možete napraviti je recimo pasta primavera. Znači uzmete najobičnije sveže povrće, malo ga samo zagrejete u voku ili u nekoj tavi, skuvate testo, stavite povrće preko testa, gotov recept, ne trebate da stavite ni maslinovo ulje, ni ništa. Ako hoćete da nešto povrh toga stavite, uzmete malo onog paradajz sosa i napravite sa paradajz sosom i povrćem nekakve špagetice. Ako hoćete još jednu varijaciju, možete ispeći, znači sa tim špagetama i paradajz sosom i pored toga ispečete neki karfiol ili bilo šta. Naći ćete gomilu recepata na Instagramu, ja samo dođem kroz neke dijete, znači ako ukucate ili whole food plant-based ili inicijale WFPB, whole food plant-based. I ako ukucate te inicijale, naći ćete hiljadu recepata koji su u okviru toga. I čovjek koji je napravio tu krilaticu whole food plant-based, čovjek koji je napisao China Study, T. Colin Campbell, najveću studiju ikada napravljena o nutricizmu, nekoliko, verujem, 100.000 ljudi u Kini ali nisu ih pitali šta jedu, nego su bukvalno gledali u njihovu potrošačku korpu i pratili ih godinama i gledali koliko ima raka, ko je razvio kakve probleme, čije su deca zdrava. Uglavnom je bila studija fokusirana na rak, ali ima i o srčanim bolestima i sličnim stvarima. I shvatili su da nema veze koliko proteina unosite, ima veze koliko biljnih, odnosno koliko životinskih proteina unosite. Ako unosite što više životinskih proteina, imate više učestalo pojave raka, učestalo pojave srčanih oboljenja, svega i svačega. Uvek, po bilo kom pitanju se vredi obrazovati, a kad god nešto čitate, ne samo da ćete više znati, znaćete više o oblasti koja je ekstremno bitna. Treba da se zapitamo zašto. Zašto mi živimo u društvu u kojem vi možete saznati sve o, Etiopiji, znamo sve i svašta o različitim državama, znamo sve i svašta o narodnim pevačima i ne znam šta, ali ne znamo, znači učimo i matematiku. Kad god je nešto apstraktno, nema problema, 5. koren, 9. koren, znamo, učimo i o Beethovenu i koju je simfoniju kada pisao i kad je ogluveo i ne znam šta, ali znači čak i muzičko obrazovanje je deo naše škole, ali niko vam neće ništa reći u ishrani, niko vam neće reći da je jedenje mleka direktno povezano sa učestalošću raka ženskih polnih organa, znači rak materice, rak dojke, svega toga. Znači to ne postoji recimo u Japanu gde žene ne koriste mlečne proizvode. To vam neće reći niko. Neće vam reći da niko ko ne jede veliku količinu
znači mesa, masti, takvih stvari u ishrani, nema nikakve problema sa srčanim problemima. Da se ljudi ne goje tako što jedu šećere, što je kao, ja se gojim, ne znam šta, od torte. Da, zato što je torta koju vi jedete zašećerena kajgana. Od ovog teško da ćete se ugojiti. Koliko god da ja šećerim jabuke i sve živo, samo mi daje više energije da radim na nečemu svom. Za početak možete izabrati jedan od ovih pravaca. Znači evo, 21 Day Kickstarter. Ovo čovjek napisao gomilu knjiga. Najpoznatiji je po knjigama How to Reverse Diabetes. I to nije zezancija, znači bukvalno će vam oni, evo čovjek ima svoju kliniku u New Yorku, i bukvalno možete da odete kod njega ako imate dijabetes tipa 2, vi to ne morate da imate tu bolest, to je dobrovoljna bolest. 90% ljudi i lekara ili ne zna ili vam neće reći da je dijabetes dobrovoljna bolest. Što je suludo. Većina ljudi vam neće reći, aha, pa čekaj, kako to da se neko deblja? Pa reko, možda zato što kad uzimate gomilu masti koje se teško vare, vi povećavate nivo inzulina. Inzulin radi kao hormon rasta. Inzulin je potreban da vam unese mast, da vam unese šećere u vaše ćelije. I što više unosite životinjskih proteina, životinjskih masti, inzulin vam ide skroz gore, ali vam ćelije postaju manje osjetljive na inzulin. Treba vam sve više i više inzulina jer pravite sve više masnih tkiva. Što više jedete, i to je bitno da jedete što više jedete zdravije hrane, što više jedete voća, bilo šta što je hashtag carb the fuck up, bilo kakvih ugljenih hidrata. Vi ćete ne samo gubiti na težini, ukoliko imate previše težine, već ćete vremenom doći do toga da vam se pretvara metabolizam i vaš ceo rad organizma u nešto što je sve više i više mašina za uživanje, mašina za nalaženje hrane, mašina za idemo da grabimo život. Znači ja ne mogu po toplom danu da se umorim. Ne mogu. Znači ja plivam, ok, na kraju ne mogu više da plivam, ali ok, pošću nešto, dođe prijatelj, ajde otplivam još kilometar, pa nema problema, otplivat ćemo. Ili ako mi je već dosta plivanja, više mi je dosadno da plivam. Hoću da radim nešto drugo, bum, idemo na bicikl, idemo na trčanje, ok, od trčanja to mi je najslabija karika u triatlonu. Zato što, umore mi se noga, zašto nisam navikao da trčim. Ali ok, idemo nazad na bicikl ili nešto, meni 15-16 sati tako, onako, između trčanja, plivanja, ovog, onog, bez problema. Karbohidrati su nešto na čemu vaš organizam funkcioniše. Sve drugo, kad jedete u isto vreme puter, ne znam, namažete puter na hleb, vam organizam kaže hvala. I za karbohidrate i za masti. Jer ja znam šta ću se i za jednim i za drugim. Ja sam primat koji je navikao da jede ko svi majmunci karbohidrate. Ja ću pojesti voće i sagoreti voće, super. A obzirom da će jednog dana možda biti neka glad ili ne znam šta, hvali za ovu mast, ja ću taj puter odmah da stavim na guzicu. Ili na stomak, ili na butine, ili ne znam gde. Hvala i za tu mast, super, ja znam šta da radim i sa jednim i sa drugim. Isto tako kada organizmu dajete
prekomerno ovih proteina. Šta organizam kaže, aha, hvala vam za proteine, hoćeš da narastem još veći, dobro, pa ne možemo više da rastemo u visinu, jer smo prešli 18-20 godina, koliko je to već, nema problema, izrašćemo, napravit ćemo tumor. Od životinskih proteina, životinski proteini su kvalitetniji, bla, bla, bla. Da, kvalitetniji jesu. Kvalitetniji su za rast tumora. Ne za rast bebe, ne za rast ljudske bebe. Ljudska bebe neće rasti brže ako joj date više proteina. Životinski proteini su idealni za rast tumora. Zato ljudi imaju duplo više raka kad su na mesnoj dijeti nego na bilo kakvoj drugoj. Pogledajte što više naučite o tome, bolje će vam biti. Znači, bilo koja knjiga Dr. Neil Bernarda, posljednja koju je napisao je Your Body in Balance, više priča o hormonalnim uslovima tela i svemu i svačemu oko toga, ali to je isto vrlo bitna stvar. Jako puno ljudi ima Hashimoto, jako puno ljudi ima kao, ja bilo šta da radim, gojim se. Da, naročito ako ste rasturili štitnu žlezdu čestim dijetama. I treba da se vratite na normalno stanje organizma u kojem organizam kaže, aha, ja stalno imam svoju hranu koju meni treba, hranu koju je voće, hranu koju uveče mi da neki pirinač, neki krompir, nešto fino skuvano. Znači sve to može da se napravi fenomenalno na 1000 načina. Kad je organizam na toj hrani, pogledajte koliko se vi lakše osjećate. I nemate one osjećaj, najeo sam se, ne, nego, bum, imam energije. Totalna razlika između imam energije i tako sam se najeo, tako je dobro, sam se dobro najeo šunke. Kako želite da se osjećate? Što više znate o fiziologiji, više ćete biti na biljno ishrani. Što više znate o etici, nemojte se stidati toga. Pogledajte, kome je lepo na svinjokolju? Ako je vama lepo na svinjokolju, ok, nema šta vas da ubeđujem. Ali ja još nisam sreo osobu koja je lepo na svinjokolju. Ljudi koji kažu da im je lepo na svinjokolju, ok, idemo sa meračem pritiska. Ajde da vidim tu osobu koja kaže da je lepo na svinjokolju, da vidim koliki im je krvni pritisak kad gledaju svinjokolju ili kad rade na svinjokolju i koliki im je krvni pritisak kad odemo u vinograd. Automatski će vam biti mnogo niži krvni pritisak u vinogradu. Jer vama treba da kao ljudi, kao primati, kao biće koje ima saosećajnost, empatiju, vama treba da budete saosećajni sa drugima, vama treba da jedete divno voće i divne stvari koje vas čine da ste... To još niko nije radio na svinjokolju. Nijedna osoba nije udahnula duboko i izdahnula. U vinogradu, da. Uđete u vinograd, osjećam da želim biti ovde. Još niko nije ušao na svinjokolju i rekao, osjećam da želim biti ovde. Nego, ko je ubio? To se prenosi na kad jedete hranu na sve. Svaki put, ako ste svesni, pogledajte šta činite, pogledajte šta jedete, razmislite, to će vam jako, jako puno pomoći, više nego što bih vam ja ikada mogao reći. I samo je pitanje kako, kad znate gde treba da odete, u kom pravcu, samo je pitanje kako, a to je lako, imate Google, imate sve, evo, preporučam Neil Bernard kao prvi. Ako hoćete da znate šta i kako, zašto sve to funkcioniše, China Study, možete da uzmete i ovako nešto, John Joseph, PMA Effect,
ako hoćete malo da se motivišete, drugih ljudi koji su postali Ironmani, stara škola, John McDougall, ima 1000 drugih autora. To nisu zezancije, evo, ima još jedno, Meat is for Pussies, evo, Finding Ultra, kako da bolje, ne znam, budete bolji triatlonac, kako doživjeti 100. Ovu knjigu baš ne preporučujem, zato što je suviše komplikovana, jer ima puno, onako, detalja koji vam i ne trebaju. Ali ima 1000, što više znate o tome, što više ste naoružani znanjem, bit će vam bolje. I nemojte nikog slušati, ni mene, ni bilo koga. Kao, čovjek je rekao, pa bla, bla, bla. Nema veze šta je čovjek rekao. Primarius bilo koji. Kako se vi osjećate? I ako vam da primjer i kaže zašto, znači evo ja sam vam dao primjer da se ljudi osjećaju bolje u vinogradu nego u svinjokolju. Ljudi, mačka, prirodni mesožder, njoj je super na svinjokolju, bit će krvi, nešto curi, da. Mačka je super na svinjokolju, vi niste mesožder. Tako da, ništa. A o tome kako i sve živo, pa ne znam, ima 1000 recepata, pogledajte, ima Čičina kuhinja. Ja sve to kuvam za 1 minut. Ako ja mogu da nešto skuvam, možete i vi. Ja zato i imam Čičinu kuhinju da vam pokažem. Ako ja mogu to da skuvam, možete i vi. To stvarno nije nikakav problem. Tako da, ništa, hvala što ste gledali ovako malo duži video. Ovo je samo, eto, da prođem kroz neke svoje misli o tome kako bi neko mogao da uradi prve korake prema veganstvu. I uvek napišite neko pitanje, ja ću uvek odgovoriti. Hvala.